Pozdrav svima ljudi, Herolir ovde i dobrodošli u još jedan video. I danas ćemo pričati o free V-Bucksima, pričala sam o njima ranije, ali htjela sam da pričam o tome opet i danas ću pričati o Fortnite giveaway-evima. I prema što počnemo želim da vam kažem, znači, kada ulazite na giveaway, uradite sve što vam čovjek kaže. Znači, ja sam na ovom kanalu imao stare videe koje sam sad obrisala zbog privatnih razloga, ali radio sam giveaway-eve i desilo mi se, i ovo kažem i na Facebooku sam radio, mislim nisu baš bili giveaway-evi, ali bile su neke male stvari i neko uđe u giveaway i ja ga izvučem od svih ljudi, on pobedi, dobije nešto što je vredno, nije ništa toliko loše, ali mislim nije ništa toliko dobro, ali okej, znači pobedio si na giveawayu i nisi uradio sve što treba. Onda tražim sljedećeg, ovo sam i na Twitchu radio čak, znači i jednostavno toliko puno sam shvatio da ljudi samo ne pročitaju što treba da uradi i zato izgube. Ali vi mislite kao, ok brate super, ali rekao si nam da možemo da dobijemo 2000 V-Bucksa na sat. I zapravo nije na sat, to je bio clickbait, nego svakih 50 minuta, tako da je još bolje. E sada, kako se ovo radi? Znači, recimo da imate 1 u 300 šanse da pobedite na svakom giveawayu, jer realno ti giveawayu nemaju toliko puno pregleda, ja mislim po neki 1000, po neki 2000, po neki 500, ali uglavnom se ne prijavi toliko puno ljudi i mislim pola od ljudi koji pogledaju video se zapravo prijave i onda pola od tih ljudi zapravo urade sve što treba, tako da uvijek imate šansu, znači imate 1 u 300 šansu da pobedite i uđete u 300 giveaway-eva i tako ste osvojili 2000 V-Bucks, znači jednostavno ako imate 1 u 300 šansu uđete u 300, tehnički bi trebalo da pobedite jednom, mislim to je samo ta matematika, veoma komplikovana. E sada ovo je samo što je možda malo što je onako neke zbunje, ali uglavnom onda kažem koliko vam treba da uđete na giveaway i obično vam samo traže lajkujte video, subscribeujte se na kanal i to je to, ušli ste. Ja bih rekao da to traje 10 sekundi, mislim najviše, i to traje 10 sekundi i onda ste vi ušli, tako da koliko bi nam trebalo da uđemo u 300 giveaway-eva, onda samo uradimo 300 po 10, to bi bilo 3000 sekundi ili 50 minuta, znači odatle mi sad, tačnije imate još 10 minuta i tih 10 minuta, eto, tako nisam ni računala, ali možemo da kažemo to je da nađete sve giveaway, možda će vam neki trebati više od 10 sekundi i sve to dođe, tako da nije neki komplikovan metod koji niste vjerovatno očekivali, ali eto, ako uradimo neku matematiku zapravo shvatimo da je treba vam, nije toliko teško, hoću da kažem, samo vam treba 50 minuta i trebali biste tehnički da dobijete 2000 V-Bucksa, osim ako giveaway nije namješten, ali niko nije toliko znao. Tako da ljudi, hvala što ste gledali ovaj video, nadam se da ste uživali, nadam se da sam vam pomogao i to je to, čas.